na samom kraju samo jednu stvar želim da kažem, da se iskreno nadam. Stvar pre toga, jedna stvar vezano je za snimak. Snimak smo dobili tako što su saradnici u poslaničkom klubu gledali sednicu na RTS-u i rekli mi da vratim, onda sam ja na platformi koju imam na telefonu vratio i video ono što je trebalo se vidjeti. Dakle, ne postoji nikakva tajna koja se tiče snimaka, prosto želim da zaštitim ljude koji rade u Skupštini, ne postoje nikakvi dvojni snimci koji snimaju za nas i za druge ljude. Ovo je ljudi koji gledaju, saradnici poslaničke grupe, gledaju prenos na RTS-u na drugom programu i rekli su nam vratite na, koliko sad, recimo, 17 časova i 37 minuta i vidjet ćete to i to, mi smo vratili i videli. Znači, da ne bude opet, ne budete mi držati reći, ni to vreme, ne znam koje vreme je bilo u pitanju, ali smo rekli tačno kad treba da pogledam. I tako smo videli snimak. Nadam se iskreno iz ovih diskusija, većine diskusija, da će nam ovo biti poslednji put da odlučujemo o ovakvim stvarima, a evo i kao predsednik poslaničke grupe želim da kažem da ću ja svakako i lično i preko poslaničke grupe se potruditi da u onom delu u kome mi možemo da izvršimo određene korekcije to i uradimo, a isto bih zamolio i druge kolege, prosto da svi zajedno pokušamo da na jedan drugačiji način radimo i da predstavljamo svoje politike, a se ne bavimo prepričavanjima naslova iz opskurnih medija i sličnim stvarima, nego da na jedan ozbiljan način polemišemo tačkama dnevnog reda i da ponudimo građanima alternative u ostalom što nam je posao u odnosu na ono što je politika koju zastupamo. Dakle, mi da je podržimo i da ponudite alternative i da onda građani sami vide šta smatraju da je za njih najbolje.